Vrednost radova na realizaciji ovog dela saobraćajnice je 10 miliona dinara. Ugradit ćemo otprilike 1800 metara kvadratnih asfaltne mase AB22 i AB11. Ja bih želeo da kažem jednu stvar, stalno me pitaju moji zapošljeni, kažu da, vi izađete na ulicu i kažete nešto oko realizacije tog posla, a ne pomenete one koji su učestvovali u tom poslu, pa eto, želim ovom prilikom da pohvalim i svoje projektante iz direkcije, pre svega Andriju koji je radio na izradi projektne dokumentacije za ovu saobraćajnicu, naravno tu je Mića, Slobodan, Miško, ljudi iz nadzora koji su pratili realizaciju ovog projekta i Vinko sa kim imamo najviše problema iz preduzeća AD Drumovi. Kažem najviše problema zato što je čovjek iz struke, detaljan, precizan, stalno ima neke dopune koje su naravno u smislu poboljšanja kvaliteta, funkcionalnosti i na bilo koji način same saobraćajnice. U principu da, što se tiče asfalterskih radova, ostaje nam da uradimo još 3 sokaka u Krupcu i 5 sokaka u Knjaževačkoj ulici koje su već delom završeni. I jedan veliki posao jeste izgradnja potisnog cevovoda do sela Ponor, za koji očekujemo sledeće nedelje i zvanično početak radova čim stignu cevi iz Peštana. Da li postoji neka matematika, koliko kilometara ste asfaltirali ulica i koliko je to sve ukupno u parama? Vidite, mi smo ove godine za realizaciju investicionih programa imali oko 220 miliona dinara, što složit ćete se u otežanim uslovima funkcionisanja, u nekim uslovima uvođenja novog zakona o javnim nabavkama, kontrole radova i tako dalje, nije mala suma i mi smo uspeli i uspećemo da sva ta sredstva koja su opredeljena direkciji ugradimo kroz realizaciju infrastrukturnih projekata. Da se podsjetimo, osim realizacije saobraćajnica, bilo je tu i održavanja krpljenja udarnih rupa kako u gradu, tako i prema selima. Onda je bilo izgradnja nove elektroinstalacije u nekim ulicama, održavanje fontana, električna rasveta i tako dalje. Bilo je znači puno posla, sve je to po planu i programu realizovano i naravno sa nestrpljenjem očekujemo narednu građevinsku sezonu gde imamo opet 3 kapitalna projekta, po meni veoma značajna, 2 kružna toka o kojima je pričao i predsednik i probijanje ulice Ćirila i Metodija na ulicu Drugi ring. Za to sve polako rešavamo imovinu koja naravno predstavlja najveći problem za realizaciju bilo kog posla, ali naša imovinska služba radi, ja se nadam da će biti rešeno i da će sledeća godina biti možda i zanimljivija i bolja u odnosu na ovu koja je po meni bila jako dinamična, kvalitetna i uradili smo zaista puno.